I sada sa mnom u studiju gošće iz ustanove sa kojom mogu eto da kažem da najviše volim da radim jer su uvek zanimljivi i kod njih ima uvek nešto interesantno i novo. Nažalost, bili smo uskraćeni jedno vreme zbog celokupne situacije sa koronavirusom da uživam u predstavama Kruševačkog pozorišta, ali na velika vrata ponovo se vraćaju. I ovog jutra sa mnom Svetlana Đurđević, PR Kruševačkog pozorišta. Dobro jutro. Dobro jutro, Irena. Naravno, tebi, svima u studiju i svim gledalcima Televizije Plus. Jako je lepo biti opet gošću u ovom studiju. Eto, ja se radujem, uzajamno se radujemo i jedva čekamo da čujemo šta to ima novo. Radi se punom parom. Pa radi se punom parom. Nije uobičajeno da u septembru mesecu ovoliko radimo, ali zaista koristimo svaku situaciju kada možemo da igramo predstave, zato što smo se i mi u pozorištu i te kako uželjeli predstava, uželjeli smo se publike i radimo zaista punom parom. U ovom mesecu imamo tri gostovanja, već smo bili u Čortanovcima sa predstavom Kako vam drago na Šekspir festivalu. Jako je dobro prošlo, publika je bila fantastična, što nismo ni sumnjali. Danas idemo u Smederevo, festival pozorišta u Tvrđavi, igramo dve predstave, igramo naša tri praseta od 18 sati, u 20 sati ćemo opet igrati Šekspira Kako vam drago, a sutra ćemo Aleksinčanima premijerno prikazati našu najnoviju dečju predstavu Mačak otišao u hajduke. Ono što nije do sad bila praksa da se u nekom drugom gradu premijerno odigra predstava koju eto Kruševljani željno iščekuju, da i nisu videli, ali zašto je to tako? Pa mi smo predstavu uradili u ono vreme kada nije moglo da se izvode predstave, znači u junu i u julu mesecu završili smo i imali smo tu neku, ajde da kažem, zatvorenu premijeru samo za radnike Kruševačkog pozorišta. Ja mogu da kažem svima da je predstava fantastična, da su lutke fenomenalne, da su kostimi živopisni, da su glumci fantastični i tako da zdušno preporučujem naravno da se dođu u Kruševačko pozorište. Ti, Irena, znaš koliko mi vodimo računa kada su predstave za decu u pitanju i koliko su to kvalitetne predstave. I ja znam da će sutra Aleksinčani uživati. Ono što se još pored toga dešava jeste da smo izašli na trg glumaca, na naš mali pozorišni trg ili trg glumaca, da smo odigrali tri praseta, da ćemo u nedelju igrati Ružno pače i da ćemo imati i sjajnu monodramu Muškarci Biljana Jocić-Savić prema tekstu Duška Radovića, fantastična jedna komedija. Moram samo da apelujem na sugrađane, na gledalce, mi jesmo zaista napravili tu fizičku distancu i postavili smo stolice na propisnom rastojanju, međutim publika je toliko željna da je bilo mnogo naroda i samo da apelujem da neizostavno nose maske, da makar u tom delu i da pokušaju što više da drže tu fizičku distancu. S druge strane me raduje zato što Kruševljani nisu zaboravili svoje pozorište i da se i tekako raduju da dođu i da pogledaju neko od naših predstava. Puno je komentara i svi željno očekuju kako subotu, tako i nedelju da uživaju ove dve predstave koje zaista dugo nismo bili u prilici da vidimo. Pa da, tako je. Doduše, ja bih da podsjetim sugrađane da smo mi i u junu izašli na otvoreno, naša najlepša scena, mislim najlepša scena u regionu, ne samo u Srbiji, a to je na Slobodištu, da smo odigrali tri predstave bez obzira na one vremenske neprilike koje su bile u junu i da je to sjajno prošlo. Ono što sada trenutno radimo u pozorištu jeste da se mi pripremamo za novu pozorišnu sezonu kao da će sve biti normalno. Apsolutno tvrdim da je bezbedno u pozorištu što se publike tiče, da smo sve mere preduzeli, nažalost neće biti puna sala, ali će zato gledaoci biti sigurni. Radimo na tome da zaštitimo i glumce na sceni i ljude koji su iza scene, tako da ćemo izabrati predstave koje mogu da se na neki način najlakše prerežiraju, zato što mora da se promeni mizansen, zato što i na sceni mora da bude ta fizička distanca, naravno. Tako da se pripremamo za novu pozorišnu sezonu. Krećemo 28.
sada septembra ćemo obeležiti našeg zaštitnika, proslaviti pozorišnu slavu Svetog Porfirija. Naravno, to će biti samo, nažalost, u krugu ustanove, u krugu radnika Kruševačkog pozorišta, ali nećemo gasiti tu dobru tradiciju. To nam je takođe i povod da najavimo početak nove sezone i početak rada na novoj predstavi. Eto, bar smo nešto uspeli da otkrimo. Ono što ja moram da pitam je sad, da možda se to još uvek ne zna, kada u stvari Kruševljani mogu da očekuju premijeru Mačak otišao u Hajduke? U oktobru mesecu, početkom oktobra, kažemo, 28. ćemo otvoriti simbolično vrata Kruševačkog pozorišta obeležavanjem slave. Radimo novu predstavu, kažem, Ežena Joneska Nosorog u režiji Vladimira Popadića i već od 2. 3. oktobra ćemo krenuti sa predstavama, kako večernim, tako i dečim. Ono što je bitno, da ćemo Mačka sigurno igrati, zato što to je jedna od predstava koja je sigurna za glumce, zato što lutkarska je predstava u pitanju i kada su lutke u pitanju i te maske koje su već napravljene, ne ove hiruške ili ove protiv COVID-19, ali samim tim one podrazumevaju zaštitu i podrazumevaju tu fizičku distancu. Tako da ćemo Mačka igrati, ja se nadam, što češće u Kruševačkom pozorištu i očekujem da dođeš sa klincima. Ja jedva čekam i deca sa nestrpljenjem čekaju i Ružno pače, ali i Mačka, i verujem da je tako sa svim mališanima u našem gradu, jer svi znamo da su te predstave uvek najgledanije. Tako je. Hvala što ste izdvojili vreme i bili gost jutarnjeg Pulsa. Vam želimo srećen put i u Smederevo i u Aleksinac, a vidimo se i družimo već u ponedeljak na obeležavanju slave Kruševačkog pozorišta. Tako je. Hvala na pozivu.